danas ne živimo kao ljudi u Srbiji. Ovde uspevaju samo interesi stranaca, MMF-a, Svetske banke. Ovde uspevaju samo tajkuni i partijski paraziti. Aleksandar Vučić, šef političke mafije u Srbiji. Zajedno sa svojim bratom i kumovima, on zapravo organizuje sve ono što danas zovemo velikom pljačkom naroda i države. Ne mogu banke da se bogate dok se ceo narod siromaši. Evo neko objasni menadžment Jure koji je razlog da obeležava svoje radnike kao da su u koncentracionom logoru. Na mesto predsednika Srbije pre svega želim da istaknem porodične vrednosti kao najvažnije vrednosti ovoga društva. Zaustavit ću primjenu odredbe kojom se može prodavati poljoprivredno zemljište strancima od 1. septembra 2017. Vratit ću u parlament na ponovno razmatranje svaki loš zakon koji donese vladajuća većina. Nikada ne bih potpisao zakone poput smanjenja penzija ili antiustavnih briselskih sporazuma ili koruptivnog lex specialisa u Beogradu na vodi. Nas tera da mi odustanemo te borbe i tera nas da potpišemo nezavisnost Kosova da bismo ušli u Evropsku uniju. E, mi to nećemo. Dakle, ne pristajemo na te ucene, ne pristajemo na te pritiske. Kosovo i Metohija su sastavni deo Srbije. Želim da vam predam svoju konvertiranu ostavku na mesto predsednika Srbije ako za 6 meseci ne ispunim ovih 10 tačaka koje sam predvideo u svom predsedničkom programu. Evo, zašto Aleksandar Vučić 5 godina nije izašao ni na jedan direktan televizijski duel sa bilo kojim liderom opozicije, obećao je. Šta je sve Aleksandar Vučić obećao? Da nikad neće biti kandidat za predsednika, da neće smanjiti plate i penzije. Sve je obećao. Ništa nije uradio. Vreme je za smenu Aleksandra Vučića i ove vlasti, vreme je za smenu političkog sistema. Završavam. Ja sam taj kandidat. Nisam bio na vlasti, nemam iza sebe afere, nisam kupio diplome, nisam deo te korumpirane političke elite. Predao sam konvertiranu ostavku ako za 6 meseci ne ispunim ovo što sam rekao. Može li pošteniji? Zaokruži 7. Da živimo kao ljudi. Boško Obradović, srpski predsednik.